Da se kreativne ideje kriju svuda. Dokaz je Food and Culture Tour in Belgrade, nesvakidašnji izlet po Beogradu koji je osmislilo troje drugara I od toga napravilo ozbiljan biznis. Tokom studija u Nemačkoj, Ana je pravila planove sa Đorđem I Jovanom za realizaciju ove ideje. Vredno su radili svakodnevno 6 mjeseci na tome kako bi napravili pravi mali biznis u kojem pored njih radi još 4 kolega sa kojima su prošli kroz trening I obuku, jer je u ovoj firmi najbitniji timski duh I saradnja. Ja sam 5 godina radila u turizmu pre nego što sam otišla na studije turizma u Nemačkoj. I tokom jednog istraživanja sam uočila da mnogi ljudi kada govore o gradovima koje bi želeli da posete u Evropi, da žele kulturu I žele hranu da probaju. Kad su govorili o kulturi, došli smo do toga da u stvari ne misle da posećuju muzeje ili tako nešto, već da vide kako izgleda svakodnevni život I neki običaji koji su duboko u toj kulturi u kojoj se oni u tom trenutku nalaze. Bavljanje turizmom kod nas je još uvek nedovoljno iskorišćen resurs. Ali to znači da za posao u turizmu ima mnoštvo mogućnosti. Tako se Ana Novković dosetila da organizuje turističke ture upoznavanja sa hranom I kulturom Beograda I Srbije za strance. U priču je krenula pre oko 2 godine, a sada je veoma ponosna na svoj tim koji je u početku učinilo samo 3 ljudi. Želim da pokažem ljudima koji dolaze ovde I koji ne znaju toliko toga o Srbiji, da je Srbija zapravo jedno jako lepo mesto I da ljudi imaju dosta toga da ponude ovde. Jer sam I ja ranije preko putovanja bila po raznim mestima u svetu I upoznala dosta ljudi koji su imali određene predrasude I negativnu sliku u našoj zemlji. Tako da je ovo za mene lično bila prilika da doživim tu neku I proživim tu neku svoju misiju kroz koju mogu da pokažem ljudima kako mesto je zaista Beograd I kakvi su ljudi ovde zaista. Trenutno u ponudi imaju 3 ture, najkraće od 2,5 sata koju su nazvali Srbija na čačkalicu, srednju od 4 sata Srbija na vašem tanjiru I najdužu od 6 sati Srbija na najvećem tanjiru. Tokom ovih tura posete se raznolike lokacije, od pekara preko kafana I restorana do pijaca. Osim hrane I pića, podele se I lepe lokalne priče, kao I priče o svakodnevnom životu u Srbiji. Turistima se pokazuje kako se piše ćirilicom, ali I kako se igra kolo I uključuje se u aktivnu turu na razne druge načine. Kada izlistate TripAdvisor, ima, ja mislim, preko 40 ili čak 50 tura koje se nude. To je sve u redu, prosto niko nije iskopirao ono što mi radimo I potpuno je u redu da postoje druge ture koje prosto nude nešto drugo. Mislim, svaka tura nađe svog kupca, neko ko želi to da pogleda. Tako da prosto mi mislimo da je zdrava konkurencija odlična. Iba bi bismo, osjećali bismo se, bilo bi nam krivo da neko iskopira potpuno identično našu turu, što mislim da nije fair I nije korektno, nije poslovno, ali sve ostalo ide prosto u korist. I mi kada vidimo da neki gost želi nešto drugo, mi isto kažemo, mi to sada ne radimo, ali prosto verujemo da naše kolege to rade jako dobro I preporučujemo druge kolege. Isto tako druge kolege preporučuju nas. Turisti se najviše oduševljavaju kajmakom I ajvarom, a kulturološki im je posebno zanimljiva srpska slava, kao I isprepletana srpska istorija. Ovo mlado timu ljudi sve veće interesovanje daje energiju da smišljaju novu I kreativnu ponudu, pa su po uzoru na koncept koji je priznat u drugim evropskim gradovima I svetu, odnedavno priključili svom timu I 2 fotografa I omogućili fotografske ture. Ideja za poslovanje uvek ima, samo ih treba sprovesti u delo.